U današnjoj epizodi Dva i po psihijatra planirali smo da pričamo o ljubavi, međutim vidjet ćete, daleko smo šire pričali od toga, sa našim današnjim gostom, profesorom doktorom Milanom Milićem, psihoterapeutom i psihijatrom iz ordinacije Epistema. Milene, tvoj put u psihijatriji je poprilično dug i vrlo, da kažem, onako bogat, jer na tom putu nekako čovek ipak mnogo toga sazna, jel tako, iskustveno pre svega, a nije slučajno što smo te pozvali u Dva i po psihijatra, jer nekako u jednom poprilično dobrom broju epizoda smo se dotakli i filozofije. I kada su nam gosti bili ovde kolega Stefan Jerotić i Janko Nešić, koji su pričali o filozofiji i psihijatriji, jedan od komentara je bio da li bi mi mogli malo da obradimo filoterapiju. Ali da kažem više onako, kad se kaže filos pod tim, je li tako, podrazumevamo u stvari više... Neku ljubav, naklonost prema nečemu. Tako je. I onda može da bude u stvari dvosmisleno, a u stvari misli se na terapiju koju, je li tako, koja je bazirana poprilično na filozofiji. Zato si i ovde, da. Pa tako je, mislim da je to generalno dobra ideja i dobar put, zato što verujem, to smo malo nas dvoje i pričali, verujem da su sve velike spoznaje o ljudskoj duši, ali i o ljudskoj prirodi, potekle iz filozofije. Ipak ona jako dugo traje. Šta imamo psihologiju stotinak i nešto godina? Ona je operacionalizovala te spoznaje i po meni možda pomalo nepošteno zapostavila izvore. Mislim da se ne daje dovoljan kredit tome. Tako da, generalno filozofija može da pruži mnogo toga. Meni je bar donela nekakva znanja koja nisam mogao da nađem u psihološkim, psihoterapijskim pravcima. Mislim, svašta sam prošao od psihoanalize nekih 2 godine na kauču, pa posle ova KBT terapija koju sam završio, posle i radio to. Međutim, filozofija je nekako mnogo toga dopunila, neke rupe koje postoje, naravno rupe će uvek postojati, to da se ne zavaravamo, ali donela mi je neke pozicije koje mi deluju bazično i vrlo zanimljivo i nekako su donele preciznost kojom sam težio. U psihoterapiji ne možemo biti nikad tako precizni kako bi mi želeli, to ipak nije tako egzaktno, to je ipak veština, ali postoji mnogo relativizacije od onoga kako koristimo reči, pa do onoga koliko ne razumevamo šta neki pojmovi znače. Recimo, verovanje. Verovanje je tema gde se mi stalno spotičemo, a to ćemo se dotaći u priči, da se vratim ponovo na filozofiju, možda kratko, pa ćemo otvoriti dalje priču. Ja sam iz filozofije iscrpeo ili našao mnogo ideja i ja sad radim nešto što je moj samozvani, malo pretenciozno, nenaučni koncept čoveka koji sam pretočio u nešto što sam nazvao epistemološka terapija. Ja sad znam da ljudi imaju otpor prema novim pravcima, niču na sve strane, svako danas misli da je otkrio nešto veliko, ali ja zaista ne mislim da sam otkrio. Ja mislim da sam upotrebio postojeća znanja utvrđena u, ja bih rekao, stotinama i hiljadama godina, a to su pre svega filozofski izvori i na sreću medicinsko znanje. Kad kažem na sreću, mislim da mi često završavamo medicinu, i ja to često kritikujem, od 33 ispita, bar je bilo u moje vreme, u naše vreme, tako nešto, jedan se bavi dušom. Da, da, da. Pazite. Pazi, Olja, to je nedopustivo. Apsolutno, mnogo je asocijacija sada na ovo što si rekao, ali zaista mnogo, jer je toliko slojevito.
Vratila bih se onako, da kažem, unazad, pre svega na ovo što si malo pre pomenuo, to je nejasno definisanje pojmova. Mm-hmm. Kada su bili Janko i Stefan, malo smo se dotakli analitičke filozofije, mm-hmm, i nekako asocijirao si me u stvari tu najviše na Wittgensteina. Mm-hmm. Koliko je u stvari on, kroz taj svoj, jel tako, lingvistički kriticizam, mm-hmm, govorio, koliko je važno jasno definisati određeni pojam. Mm-hmm. I ukoliko mi koristimo pojmove iz različitih oblasti, mm-hmm, onda možemo u stvari da napravimo velike greške. Mm-hmm. I to se recimo dešava u neuronaukama, pogotovo u popularnoj nauci, jel? Kada u nekim popularnim časopisima ili u popularnim emisijama imaju potrebu da kažu, aha, ovo je centar za emocije, jel, u mozgu. Ne računajući, jel tako, da govore sa dve terminologije. Mozak, jel tako, jedan materija, onako želatinozna, vrlo, da kažem, složena, jedan univerzum za sebe, koji naravno mi se trudimo da sve više, ili tako, spoznamo, a s druge strane jedan koncept psihološki, odnosno filozofski, ako ćemo u širom smislu te reči, emocije, jel? I onda kako, nemoguće u stvari, ili tako, dve potpuno različita modela tako jednostavno povezivati, jel? Pa nije jednostavno, ali jeste izazovno. I stvarno, stvarno nije lako. Ja sam pokušavao nekako da spojim logiku nekih filozofskih pre svega, ali dobro, i psiholoških pozicija. Ne mogu reći, prvih 15 godina rada u ovom poslu sam ja bio onako, rekao bih, dosledno, naučno, medicinsko, ali dobro. I kad kažem psihološko, ja mislim pre svega na... koliko na saznanja psihologije, još i više na ono što su nam doneli veliki psihoterapeuti od Freuda, Junga, Adlera, Froma, Melanie Klein, sve ono što svi znamo, da ne ponavljamo. Cela ta priča je prošla i stvarno svaki taj pogled na sve, to je kao ono dodirivanje slona u mraku. Svako će nešto napipati, ali to je ipak slon i to je ipak neka istina i vrlo je korisno proći ceo put. Meni je bilo jako korisno. I onda, kad pogledaš taj put, pa pogledaš neku filozofsku priču, pa pogledaš teološku priču, svi oni govore o suštini istoj stvari, to je čovek. Da. Najveća tema zauvek, ko smo mi, odakle mi dolazimo, čemu težimo, šta je smisao, velike istine, odnosno velika pitanja nikad završena, šta je to istina, šta je dobro, šta je zlo, šta je sloboda, smisao već nedorečen, naravno, zauvek, niko nema odgovor na to, a to su pitanja koja treba, ja mislim da treba da pokušavamo da sklopimo s tom biološkom osnovom, znaš, ona tri dela našeg mozga. Da. To se meni jako dobro uklopilo u neke pozicije u razmišljanju kako, recimo, nastaju emocije. Jer mi zaista imamo taj instinktivni deo ili, da kažemo, paleomamalni ili ću reći... Repsilijanski deo mozga, da. I imamo taj dodatak, taj limbički mozak i na kraju sivu masu. Te informacije kruže i tako nastaju u suštini o emocije, bar u onome što mi znamo, u toj nekoj vrsti procenjivanja, ali samo jedan deo je osvešćen. Veliki deo naših reakcija je pretpostavljen. I ja kažem, limbički mozak je negde, ako gledamo evolucijono, on je negde nastao mnogo davno. Njegova snaga je enormna. To je nešto drevno u nama. I to ne smemo da zaboravimo. I kad razmišljamo o biću, kad govore filozofi, oni govore o fenomenima i oni noumenima, bar Kant, a ja mislim da je on negde i napravio taj, kako ga je on nazvao, kopernikanski obrt i rastavio stvari na neke pozicije u mogućnosti saznavanja, ali da ne budem previše sad, da ne udavim, mislim, neću ni da budem baš, da bodem oko ni filozofima, da ne davim ni obične ljude. Svakako, oni su se večito tu raspravljali da li sveta ima ili nema, bez saznavaoca, bez subjekta, pa je onda Kant rekao, ne, svet postoji, ali i ne postoji ako nema saznavaoca. Znači, on je
negde pomirio obe pozicije, ali u tom saznavanju mi saznajemo šta? Ono što vidimo, ono što pipamo, ono što naša čula registruju. Dakle, mi registrujemo fenomen pojavno. Ono što stoji iza, ono što bi ljudi možda najpre mogli asocirati sa onim što je iza Matrixa, u onom čuvenom filmu Matrix, to mi ne možemo, do toga ne možemo. I u tome se svi filozofi slažu. Koliko god da su pokušavali i poslednji taj egzistencijalizam koji je otišao u pokušaj da prodre kroz tu koprenu koju nam pojava stvara, to nije jednostavno izgleda nama dostupno. Sve u svemu, hoću da kažem, te pozicije u saznavanju su meni bile jako važne, jer mi se ovde i vrtimo u filozofiji, psihoterapiji, oko tog saznavanja istine i nekakvog približavanja istine čoveku, pre svega istine o sebi, ali onda i o svetu, i mogućnosti da on to prihvati. Da. To je najteži deo posla. Da. Malo pre si takođe pomenuo, nažalost, na medicini u stvari postoji samo jedan predmet, jel, koji se bavi dušom, a to je psihijatrija, a onda je u stvari zaista jedan od dojena, da kažem, psihijatrije sa ovog područja, to je Kecmanović, upravo apostrofirao tako da psihijatrija s jedne strane jeste i prihvata medicinski model. I mi kad studente učimo psihijatriju, mi ih učimo zapravo tom medicinskom modelu, tako? Dakle, postavlja se dijagnoza na isti način na koji se postavlja dijagnoza, bilo ovo recimo u očnima ili internoj medicini ili u hirurgiji, ali da je ipak psihijatrija pored toga, jel, pored tog medicinskog, postoji taj humanistička ta komponenta o kojoj ti upravo sada govoriš. I pomenuo si mnoge bitne fenomene, jel tako? A recimo pitanje smisla, pitanje uopšte čoveka, da li se pita ko sam, odakle dolazim, kuda idem, koliko čovek današnjice u 21. veku uopšte ima vremena da sebi postavlja takva pitanja i šta su posledice ukoliko sebi ne postavljamo dovoljno takva pitanja? Bravo, Olja, bravo u centar. Pa... U pravu si, naravno, mnogo ljudi ne postavlja takva pitanja, ali mislim da to jeste onda problem. Takva pitanja mi moramo postavljati. Zašto? Pa da bi tražili odgovore. A zašto nam trebaju odgovori? Da bismo negde našu dušu doveli tamo gde je njeno mesto. Odnosno, ima jedna izreka, sad ja... To brkaju mi se imena, svašta čitamo i već smo i ti i ja u nekim godinama, mnogo toga je prošlo kroz glavu, ali svakako kažu da se čovjek ne može smiriti dok ne dođe na mesto kojemu po rođenju pripada. A to po rođenju je baš onako, vrlo onako široko treba shvatiti. Ja verujem da smo mi na zadatku, onako kao što je rekao i mislim da je Tolstoj, da je život čovjeka u stvari zadatak koji treba završiti i onda se vratiti kući, kao sa obavljenog posla. I ja stvarno mislim da takva predodređenost postoji, verujem da smo mi jedan bitan šraf u ovom univerzumu, niko nije nebitan, niko ovde nije slučajno. U to sam potpuno uveren, a ima i parametara koji o tome govore. Vi kad pogledate od 8 milijardi ljudi, mi nemamo dva identična. Svako od nas je jedinstveni primerak ljudske vrste. I ja to kad kažem ljudima, oni kažu, pa da, da, znam ja to. Da, ali to oni ne znaju. Pričat ćemo o znanju, šta znači znati. Oni to razumeju, oni su to čuli. I kao mnoge stvari koje se čuju i prođu kroz naše glave, onda nas vrati svakodnevica u život, tako mi prođemo i pored toga. I zato što ne razmišljamo, zato smo nedovoljno upoznati sa sobom, a kad nismo upoznati sa sobom i sa ovim svetom, onda naravno promašujemo. Promašujemo. Jer vi morate imati, ja kažem, ako imate pravu, da biste napravili pravu, morate imati dve tačke. Zamislimo da su to tačka A i tačka B. Ako imate pravac u životu o kome govorimo, tačka A morate biti vi, da bismo mogli da tražimo tačku B.
ovako, ako nemate tačku A, vi ste kao, kako narod kaže, ko muva bez glave. Da. Jurcate tačke B, dok se dovoljno ne olupate, bit ću slobodan da tako kažem, i onda tu i tamo neko ima više sreće na toj lutriji života, pa nešto pogodi bolje. Ali mnogi ljudi, u stvari, ajde da kažem, pogotovo oni koji kod nas dolaze, oni nisu baš dobro prošli na toj lutriji. Nisu postavljali prava pitanja, nisu bili uporni u traženju odgovora i onda dođu kod nas da zajedno vidimo gde su nastali bagovi. Da, još je, eto, Viktor Frankl, da kažem, u nekom periodu posle Drugog svetskog rata, tako uveo onaj čuveni njegov termin nogenih neuroza i onog jednog egzistencijalnog vakuma i upravo je negde apelovao na to, na tu jednu zapravo prazninu koju ljudi ili tako popunjavaju nekim stvarima koje su u stvari samo puk pokušaj, ali istovremeno i promašaj, ili tako? Da. Tako je. Tako možda ne bi bilo loše malo da slušalcima pojasnimo šta je u stvari Frankl po tim podrazumevao. Da. Pa dobro, on je... ima smisla njegov pristup. Opet kažem, svi pristupi u psihoterapiji, ja mislim da su smisleni i svi su imali deo te istine i ako krenete nekim od tih puteva, vi ćete doći do neke istine. Naravno, tajna je zašto, u stvari nije tajna, sva istraživanja kažu da je ključno ko radi to, a ne šta radi. Znači, nije ključan pravac, ključna je osoba koja radi. E sad, Frankl se bavio smislom, on je mislio ako to dotaknemo, verovao je da možemo rešiti sve ljudske probleme, sve ljudske patnje, jer naravno smisao im daje, smisao ih zaokruži. Mi vrlo teško funkcionišemo sa nečim što, gde ne vidimo cilj, ne vidimo svrhu. Prosto tako smo skrojeni. E sad, naravno, taj smisao, to je veština, naći smisao. Ima mnogo kandidata, ali nijedan nije opšte prihvaćen. Da. Od sreće, zadovoljstva, novca, dece, ne znam, ljubavi, svega tu ima što je kroz istoriju bila tema smisla. I sad Frankl govori o smislu i on, najteži deo kad njega čitate, to je što on nekako... imao je taj valjda instinkt da individualnom čovjeku upeca smisao. Da. Zašto će on da se uhvati? Da, da. To je velika veština i to je talenat. Ali opet kaže, bilo bi mnogo lakše. Ja nemam nikakvu dilemu. Ako bismo dovoljno poznavali sebe, tema smisla se, ili pitanje smisla se ne bi ni postavljalo. Zašto to mislim? Sad ne znam da li da te udavim jednim konceptom, ali trudit ću se da budem kratak, ti me slobodno prekini. Ja verujem da smo mi kao bića, kao vrsta, kao stvorenja, živa bića, u suštini jedan skup potreba. Kad pogledaš šta je život, život je kretanje, kretanje nikad ne ide iz nečega što imaš. Tako kažu i stari Grci, postoji to neko opšte pravilo, sveopšti zakon, niko ne traži ono što ima. Znači, nešto nemamo. Šta nemamo? Nemamo hranu, pa jedemo, nemamo, treba nam vazduh, dišemo. Ali tako je i sa dušom. Duša ima neke svoje potrebe. Mnogi psiholozi su pre svega se bavili tom temom, i mislim da je najviše u tome uradio Henry Murray. On je nekako u senci Maslova. Maslova je mnogo poznatiji, ali Henry Murray je baš ozbiljno tome pristupio. On je našao, recimo, da duša ima potrebe za ljubavlju, pripadanjem, sigurnošću, uspehom, postignućem, materijalnim stvarima, redom, znanjem, kreativnošću, egzibicionizmom, pokazivanjem sebe, zatim dominacijom nad drugima, pokoravanjem, pa onda, ne znam, potrebom da pomažemo drugima, potrebom da tražimo pomoć od drugih, potreba za agresiju, vrlo zanimljiva, vrlo važna i vrlo nesvaćena oblast. I ima još dosta. On je baš onako razradio taj koncept veoma, sortirao ih u neke razne podele i tako dalje, ali šta je poenta?
da se vratim na ono što sam rekao, temu smisla. Te potrebe, pošto smo mi kao bića zaista jedinstveni, nemamo duplikat, na čemu se zasniva ta jedinstvenost? Ona mora da potiče iz nekog izvora. Ona mora da nas na neki način definiše. Šta nas definiše? Ono što radimo. Pa radimo slične stvari. To teško nam može biti odrednica. Mora biti nešto dublje. Nešto što je pokretač ili osnova. Možemo, najbliže bi tome bila genetika, recimo. Ali to nije preslikana genetika. Kad govorimo o ovome što ću sad ja reći, ja verujem da nas definišu potrebe. One jesu donekle i genetski određene, ali donekle su one i metagenetski nekako ukombinovane. Svakako, ja to često koristim, tu figuru, ako zamislimo te potrebe i tela i duše kao neke čaše koje kroz život treba da popunimo i stavimo te čaše na ovaj sto, za svakog od nas mi imamo isti broj čaša, zato što smo ista vrsta. Svaka vrsta ima iste potrebe. Potrebe ih definišu, a vidjet ćemo zašto. Znači, po broju tih čaša mi smo isti. Međutim, po rasporedu tih čaša, po njihovom kvantitetu, da ne kažem zapremini, ali i kvalitetu koju one traže da bi se popunile, ne postoje dva ista čovjeka. E sad vidite, te neke periferne čaše, male čaše, recimo neko ima potrebu za uspehom koji je mali kao mala rakijska čaša, recimo ona čašica za rakiju. Njemu neće trebati mnogo da bi njegov uspeh u životu, mali uspeh, ne znam, da bude eto, porodičan čovjek, da ima porodicu ili eventualno dogura do predsjednika kućnog savjeta. Puna kapa. A nekome je potreba za uspehom pivska ova krigla. I sad, njega neće zadovoljiti male stvari. On mora da puca na više. E sad, s obzirom da je dobio tako veliku potrebu, on je morao, ako verujemo da postoji neka harmonija, ako verujemo da ovaj univerzum ne funkcioniše na bagovima, on funkcioniše na nekakvoj harmoniji. Znači, svako od nas je opremljen, kad dođe na ovaj svet, svime što njegove potrebe traže. Odnosno potencijalima, ali tako, koji će vremenom onda da se razviju. Ali znaš šta, evo sad slušam te i zamišljam već te čaše, ali tako, ispred sebe, ispred drugih ljudi. I onda se pitam zašto i u formalnom predstavljanju, znači kada se ljudi upoznaju, a i kada nekoga pitaš da definiše sebe, on sebe definiše pre svega tako što kaže ja sam, prezime, ja sam Olivera Vuković, onda obično do duše sada govorim ipak o belom, odnosno čoveku zapada, jer ne poznajem baš mnogo druge civilizacije. Onda posle toga, naravno, ide profesija, jel? I treća stvar, to je porodični status. A u stvari ti si sada ispričao mnogo više, jel tako? I ti si u stvari definisao, sad kad bi ja razmišljala o svojim čašama, mene na jedan mnogo složeniji način. Jel ti to radiš svakodnevno? Da. Klijentima, da. Da. Ja u suštini, kako bi ti rekao, ljudi dođu sa nekim problemom, nešto bude povod. Da li su to neke obične krize, ljubavni problemi, usamljenost, problemi na poslu, panični poremećaj, agorafobija, depresije. To su uglavnom teme s kojima ljudi dolaze kod mene. Međutim, ono što ja njima kažem, to sa čime ste vi meni došli, to je jedan, kako bi rekao, nije nevažan, ali manje važan deo. Kao vrh ledenog brega. Tačno. Upravo tako. To je jedna, ja kažem, magla koju mi moramo da raščistimo da bismo došli do onoga što nama treba. To su posledice. Nas posledice u suštini ne zanimaju. To je relativno lako zakrpiti. I sad imate ljude koji imaju različite ambicije. Ja im uvek kažem, imamo radikalnu varijantu da tražimo tu istinu o vama u kojoj moraju da se nalaze razlozi, pravi uzroci. Ja verujem da su pravi uzroci u ovim pomenutim čašama.
Jer vidiš, ako neka od tih velikih čaša, ove male čaše nisu tako važne. Taj koji nema veliku potrebu, recimo, za znanjem, on će biti zadovoljan da bude, ne znam, da nešto zna. Bit će neki majstor, recimo, ili tako, nema neku potrebu da širi to neko svoju spoznaju i on će biti okej. Ali ako obrneš stvari, ako staviš nekoga sa velikom potrebom za znanjem ili kreativnošću, recimo, staviš ga da bude činovnik u banci, pa ta duša vene i tu spasa, neću reći nema, ali nema ako se ostane na tom mestu. Znači, to je ono što ja njima kažem. Mi moramo da tražimo tu istinu. To što ste vi meni došli s paničnim poremećajem, to je super. To je opisano u knjigama, svi znamo, danas i ljudi čitaju. I mi imamo metodologiju kojom ćemo mi te posledice sanirati. Malo ćemo lekovi, malo ćemo ići ako treba KBT, neku priču, ali najteži deo posla sad na vama je da li hoćete da radite na tome ili ćemo da krpimo kao što mislim. To je legitimna stvar. Legitimna stvar. Niko ne mora da sad, ne znam, pretresa celu kuću. Prebrišemo malo prašinu, uglancamo, zategnemo krevete, život ide. Da, apsolutno. Sve je okej priča. Tako je. Ali neko hoće malo više, jel? Od života. Jeste. I onda ja kažem, ja više volim ovu radikalnu verziju zato što nam ona otvara zaista prostor za neke bitne promene. I sad nemojte shvatiti, ne možemo mi praviti čoveka kako mi hoćemo. Čovek nije plastelina. Nema tu toga. To nekad ljudi očekuju. To ne postoji. Mi moramo da otkrijemo koliko možemo dostižnu istinu o toj osobi. Apsolutne istine, ja o njima ne govorim, to da se razumemo dva put crvenim podvučeno. To nije za nas. Ali neke dostižne istine o čoveku, o svetu, tu možemo. I kad dođemo do te neke istine, onda možemo da vidimo šta ćemo s tim. Tu imamo neki okvir, kao što imate dvorište. Imate dvorište, imate ogradu. U tom okviru možete se igrati. Ne možete van tog okvira. Jasno. Jer vas definišu te neke determinističke pozicije vaše genetike, vaših potreba, koje vas prosto nećete imati motor. Jasno. Vi možete želiti šta god, ali nemate motor. Ali sad si me u stvari vratio na ono kad si malo pre rekao šlagvort, pričat ćemo o znanju, jel? Sad u stvari govorimo o spoznaji sebe, jel? Kroz upravo te svoje potrebe. I koliko, ukoliko se, jel tako, fokusiramo, ako sam ja dobro razumela tvoj pristup, na neku potrebu koja nam je manje važna, onda i prosto provodimo više vremena, angažujemo se oko toga, mi zanemarujemo u stvari možda delove sebe. Tačno. Koji su jako, imaju veliki kapacitet. Tačno. A uopšte ne radimo na njima, jel? Tačno, i obično jeste tako. A zašto je tako? Pa sve kompletna priča našeg vaspitanja. Mi jako volimo da pominjemo individualnost, pojedinca, neki kvalitet koji to nosi. Međutim, u realnosti to nikog ne zanima. Ko ste vi zaista? To ako vas ne zanima, druge neće uopšte zanimati. Zašto? Pa zato što ceo koncept društva je zasnovan na uniformnosti, na funkciji koju zajednica od vas traži. I onda će vas od ranog detinjstva, prvo roditelji, vaspitavati, što je logično, da vas opreme za ovaj svet. Kako će vas opremiti? Tako što će vas učiti onom što taj svet vrednuje, to društvo vrednuje. I onda će vas usmeravati i posle će to preuzeti škola. Neće nikome biti posebno važno, koliko god da danas deca idu i na ove i na one aktivnosti, ne bi li se tu našli, ali shvatit ćete da ako to dete kaže, dobro, ja bi sad, ne znam, da se bavim arheologijom. Da. To sad, retki roditelji će to podržati, pogotovo sad govorimo o nekom globalu, o većini. Ima onih ljudi koji zaista idu daleko i kažu, ok, bit ćeš arheolog, to je tvoj izbor, ako te to zanima, idi tim putem, ima smisla. Međutim, većina ljudi kaže, ma daj, šta će da radiš sutra? Znači, sad svi treba da budu IT-evci. Tačno. Svi da budemo IT-evci, da budemo u priči koja je, kako se to kaže, ima neki termin, ali reću, dovoljno socijalno afirmativna, tako da, poenta je da je proces vaspitanja u suštini, kroz istoriju čovjeka, ja bih rekao, proces zbunjivanja.
Da, a opet sve to zavisi od duha vremena, odnosno od vremena u kome živimo. Jer vredonosni sistemi su se menjali, jel? I nekako imam utisak i nekada sam prosto, pa moram da ti kažem, zavidan na ljude koji su živjeli recimo u doba romantizma, kada su ipak neke stvari, neke vrednosti meni se sviđaju, recimo, ili iz doba Jane Austen, onako malo, jel? A ovo danas živimo u poprilično jednom vremenu u kome, malo pre smo pričali o tome, jel tako, postmoderna više ni nije, mi ni ne znamo još uvek, je ovaj otvoren konkurs kako se zove vreme u kome živimo, ali su ti veliki narativi nestali, sve relativno, istina je relativna, laž je relativna, moral, nemoral, sve je to zapravo relativizovano. Znači, šta je autor napisao, naravno ne zavisi od autora, već od samog čitaoca koji čita delo, i to je, da kažem, duh postmoderne. Međutim, sad si me nekako asocirao, da kažem, na to, na te različite epohe i poimanje nekih stvari, i malo pre si pomenuo, da kažem, jednu od čaša, recimo to su interpersonalne relacije, to su emocije, to je ljubav. Tako je. I ovaj, ono što pretpostavljam da mnogi ljudi ne znaju, a ne da ne znaju zato što nisu zainteresovani, nego zato što su bombardovani medijima i određenu, da kažem, formom filma koji se nazivaju romantični filmovi. Ljudi ne znaju u stvari da termin romantična ljubav je nastala tako negde u doba trubadurskih pesama, kad su tako trubaduri pevali, i to su obično bili tako mlađi muškarci koji su bili iz nižih slojeva društva, mislim siromašniji od tih žena u koje su zapravo bili, jel tako, kako oni kažu, platonski zaljubljeni, i svirali su im te romantične, odnosno, jel tako, romantične pesme, i to je bila romantična ljubav, a tek praktično prvi, da kažem, romantični roman gde postoji, da kažem, gde se uspostavlja veza, je Tristan i Izolda. I to je početak. I u stvari, danas kada bismo uradili anketu sad, na primjer, šta je ljudima romantična ljubav, obično bi u stvari rekli da je to nešto što su videli u hollywoodskom filmu. Ne znajući da taj termin nema blage veze, ali tako, sa tim. Do tada ljudi nisu ni znali za pojam romantične ljubavi. Znači, koliko se stvari zapravo menjaju, da. Ali se ne menja potreba za ljubav, Ljolja. Ja stalno govorim, već sam ko papagaj, mislim, ne znam gde sam šta rekao, ali stvarno, ljubav nije emocija. Ljubav je potreba. Postoje ljubavne emocije. Da. To su nežnost, posvećenost ili brižnost. Ne briga, brižnost. Zatim, intimnost, pa onda imamo zahvalnost, dirnutost, odanost. To su neke od emocija koje govore o ljubavi. Svakako najbliže joj se približava, ako bi jednu izdvojili, to bi bila ta posvećenost. Znači, to je naš interes da osoba koju volimo napreduje, da se razvija, da ostvari sve svoje potencijale, da nam ona bude fokus u životu. E sad, kažem, to je po meni važno znati, ja to radim sa mojim pacijentima, zato što ja mislim da je to ja zovem emocionalno opismenjavanje. Mislim da je, recimo, ljubav kao generalno najjača potreba kod ljudi, ne slučajno, o tome možemo pričati, to ima sasvim svoju i psihološku i evolucionalnu i biološku podlogu. Ima čak i mnogo istraživanja koje govore o tome, i tu je možda i najviše utemeljena tema psihogenih potreba baš kod ljubavi, kroz razne istraživanja. Možemo i to dotaći, ali kažem, moramo se naučiti da neke stvari našoj duši prosto moramo dati, kao što moramo dati, ne znam, ljudi unose vitamine, suplemente svaki dan, nepotrebno, ne treba im toliko. A njihova duša ispušćena kao u pustinji Gobi. Da. Nema dovoljno emocija. Da. Nema, ovo malo duše traži tačno, emocije. Da, tačno, da. Tačno. Tako da, ja kažem, za ljubav, o tome možemo mnogo pričati, i prošli vek je bio, postoji jedna lepa knjiga, tri američka autora, nešto o ljubavi, tako ide, stalno zaboravljam, više puta sam je onako pregledao, jednom detaljno čitao,
I tu su pokazane neke studije, neke istraživanja koja su vrlo simpatična, možda su i čula za nešto od njih, možda su i ljudi naleteli na to. Ima i nekih lepih anegdota. Recimo, ja kažem, car Fridrih II. 12. ili 13. vek je, recimo, bio prilično intelektualno radoznao i on je hteo da sazna kojim bi jezikom progovorila deca kada ih niko ne bi tome učio. Da li postoji neki prvi arhaični jezik? I onda je skupio nekih 15-ak siročad i to je, taj eksperiment je pratio ovaj neki fratar tadašnji, Salim Bene se zvao, zapamtio sam. I on je bio zadužen da gleda šta se događa sa tom decom. One su imale svoje dadilje, dojilje, koje su bile, kojima je rečeno da se njima bave samo koliko je nužno. Znači da zadovolje fizičke potrebe i da nestanu. A ovaj fratar je pratio šta se događa i kako se oni ponašaju. I šta misli Šolja, kako je eksperiment završen? Šta se dogodilo? Uopšte ne mogu da pretpostavim. Nemaš predstavu. Ne. Verovala ili ne, ljudi obično kažu, pa dobro, deca su nešto mrmljala ili su, ne znam, nekim glasovima ili ponašanjem. Ne. Sva deca su umrla. Sva deca su umrla. I to je bila zagonetka i za njegovo veličanstvo Gosan Fridriha i ovog fratra, jer im ništa nije bilo jasno. Za tadašnje uslove imali su najveći mogući komfor, fizičke potrebe maksimalno zadovoljene. U to vreme deca nisu imala ni pola, to je ipak bio carski, kraljevski dvor. To slično se ponovilo i u 18. veku, sad je malo preskače, slična anegdota, Rene Špic je to zabeležio u nekoj svojoj knjizi, da je bio neki dom za siročadu, tad je bila neka kuga kolera, nešto, nije se znalo šta je, znalo se prenosi vazduhom. I onda su oni izvršili restrikciju komunikacije i oni su tad imali neke zabrane, minimalan kontakt sa tom decom. Ispostavilo se da su deca do 2 godine, da je polovina njih umrla, ali ne od te bolesti. Hoćeš u stvari da kažeš da ta komunikacija koja podrazumava tu jednu emotivnu komponentu i koliko u stvari ona važna, i posle ona istraživanja, eksperimenti Harlova, je li tako, sa majmunima i sve redom do današnjih dana, koliko u stvari, je li, taj kontakt koji podrazumeva i tu emotivnu komponentu između deteta i roditelja ili hranitelja, koga tako god, jel? Koliko je važno u stvari za naš opstanak pre svega, a tek onda kasnije sve redom. Da, sad si me asocirao na jedno istraživanje, pre neki dan sam ga pominjala, da ukoliko majka, recimo, je pod stresom i ako uzme dete u naručje, dete tu raste onaj čuveni hormon stresa, kortizol, dovoljno je samo da sedi pored nje, neće se to desiti. Ali taj kontakt, koliko može i pozitivnog, toliko može i, nažalost, i negativnog da kod čoveka izazove. Da, fokusirala sam se više bila na jezik, međutim, ovo je suština. Da, ovo što si ti sad rekao. Da. Jer da, oni su to nazvali, to su rađeni mnogi eksperimenti, majmuni su vrh u toj lestvici, oni su radili sa svim sisarima, od sisara počinju emocije. Mačke, miševi, zečevi, pacovi, razne te životinje oni su paralelno radili sa mladunčadi koja su bila sa majkom i bez majke. I onda su utvrdili ogromnu razliku u morbiditetu, dakle oboljevanju i mortalitetu, smrtnosti te mladunčadi bez i sa majkom. A pritom fizički ništa nije falilo. Da. I što su približavali taj koncept, kao i Harlov sa majmunima, likom majke i delom majke, znači da bude topla, da ima dlaku, da, ne znam, ta hrana koju uzimaju isto bude, ili da ih malo gurkaju kao ona što radi njuškicom ili ih ližu, to je njihovo stanje bilo bolje. Ali onda su oni merili i parametre, pa su utvrdili, to ide do tog nivoa, da blizina majke, to što si sad rekla, kad majka uzme u naručje, blizina majke utiče, ona služi kao neka vrsta etalona po kojoj se
dete, odnosno mladunče, ono reguliše svoj krvni pritisak, ritam rada srca, hormonski status, ritam, budnost, spavanje, šta još nisam rekao, sve te neke ritmove fiziološke, i onda kad nema stabilizatora, kao što je majka, najčešće je majka, može biti drugo, znači neko odrastao, kad nema tog stabilizatora, sistem se potpuno destabilizuje. Da, ali mislim da je ovdje važno napomenuti nekako, u ljudskoj prirodi je da se traži kauzalitet, znači uzrok, posledica. Imam utisak, ne mogu naravno da znam baš onako da, i da budem ubeđena 100%, ali da ovde nije reč o kauzalitetu, o uzroku, nego kao da se u stvari sinhronizuju ritmovi, jel tako? Između dva ljudska bića, jer mi kao ljudi, mi smo otvoreni sistemi, mi primamo informacije, mi tako dajemo informacije od sebe, ali u stvari kao da se jednostavno usaglase, jel, ti satovi, biološki satovi između dva ljudska bića, da. A ovo malo pre kad si pomenuo ljubav, i stvarno si nekako onako dao jednu bogatu lepezu različitih pojmova, a o svakom od njih možemo da pričamo, naravno. Mislim da je to jako važna tema. Mm-hmm. Mi smo se negde emocije dotakli u jednom od podcasta, imali smo opštu temu o emocijama, a evo da kažem, danas pričamo o jednoj vrlo specifičnoj. I pomenula sam romantičnu ljubav, naravno ona se tiče partnerskih relacija, ali imam utisak da sad sa pojavom selfija, jel, uopšte tom jednom selfi kulturom, ljudi počinju da se okreću ka sebi, jel, to ogledalo je okrenuto ka sebi. Mislim, ogledalo okrenuto ka sebi može da bude i dobra stvar, ali tako nisam sigurna, mislim, jer tu sad možemo da pričamo i mislim da ne bi bilo loše da malo pojasnimo, jer čovjek može tako posmatrajući sebe da vidi sopstvenog i prijatelja i neprijatelja i da analizira sebe. Ali da li to selfi radi? Ne, ne. Selfi u stvari predstavlja sebe na način kako će se to dopasti drugima. Odnosno, mi pokušavamo da tim selfijima sebe plasiramo. I uglavnom su to neke situacije ili neka doterivanja ili neke atmosfere koje bi drugi smatrao poželjnim. Bilo bi idealno kad bi selfie bio neka vrsta rentgena u našu dušu unazad, pa da mi možemo dotle, ali ne. Selfie, ja mislim, mnogo više skriva nego otkriva. I to nije dobro, to ne vodi onome što ja hoću da kažem. Nama je potreban istinski čovek, ne čovek koji je upakovan u sve te ambalaže koje su, opet, sad kad govori stalno, moramo praviti ograde, i pričali smo nas dvoje o toj kritičnosti. Ne možemo reći, ja ne molim, sad mala kratka digresija, ja kad čitam istočnu filozofiju, pa i neke neoistočne priče, bile su jako popularne u ono vreme, Ošo recimo. On ima jako lepe knjige, vrlo je vrcav čovjek, obrazovan, pa i onaj sad guru koga često tamo gledaju. I sad govorim sad ovi novi, ne govorim sad o Lao Tseu, Konfuciju i onom ostalom. To je lepo kad čovjek čita, ali to nije životno. Vi ne možete sad biti ono što jeste u ovom svetu, kako narod kaže, bez pardona. Da. Sad ću ja da radim sve što ja jesam, jer Bože moj, to sam ja i to imam pravo da budem. Ali to nam se stalno nameće nekako, jel? Kao jedna rečenica, ljudi prosto kažu, ali to sam ja, jednostavno, može mi se. A zašto ne? Slažem se s tobom, zašto ne? Ne Koja može. Posledica? Ne može, zato što je svet realan kao i mi, svet je istinit kao i mi. Znači, mi moramo da nađemo balans u tom svetu. Taj svet nije samo naš. Mi ne možemo sami u tom svetu. To je prvo zakon opstanka. Da bismo mi opstali, ja imam, naravno, zajednica, društvo, ima svoje mane koje nisu male. Ona nas uvodi u neku vrstu neslobode, ne neku vrstu, nego eksplicitnu neslobodu. Mi moramo da odustanemo od dela sebe da bismo održali to društvo. Nama treba to društvo, nije ono slučajno nastalo. I taj svet, na kraju krajeva, ova planeta koju uništavamo, znači mi moramo naći balans. Taj balans stvarno nije lako naći, ali ako poznajete sebe,
to nije ni teško. Jer ja kažem opet, vratimo se na ovu malu čašicu za rakiju. Uspeh nije mi važan, ali dobro, zato mi je važno, na primjer, kreativnost ili mi je važno da, ne znam, pomažem drugima. Ja ću akcentovati to, a hoću žrtvovati, platit ću ovim. Ne moram biti uspešan, ne moram biti viđen. To meni nije važno. Nego sad, hoću da kažem, pošto ne poznajemo sebe, onda mi, naravno, pogotovo danas, u vreme tog, te komunikacije koja se tako dostupna sa celim svetom, mi sad hoćemo sve, onako, sad biću grub, što i majmun hoće, što majmun vidi. Tako ima, je, da, ona, da, pesma. Ima čak i pesma. Da, ima pesma. Da, 80. Tako da, ne može tako, to nije poenta. Mi onda idemo ka nekakvoj destrukciji. To nije konstrukcija sveta ili želja da u njemu nađemo svoj mir, odavno izgubljen. Ili ja bih rekao, nikad ga nismo ni imali. Da. Sad je pitanje da li treba da ga imamo, jer ima mnogo, postoji mnogo pozicija koje kažu, ako nam sklonimo prepreke, Schopenhauer kaže, čovjek je kao balon. Ako sklonite atmosferski pritisak, on će da se raspadne. Da, apsolutno. Ali plašim se da u slučaju Narcisa znamo kako je završio. On se nije raspao, ali je... Jer to je to, praktično self-kultura. Onda sećam se negde tamo početkom 20. veka čitala sam jedno istraživanje koje je pokazalo da u Americi studenti, recimo skor na narcizmu, jel, intenzitet njihovog narcizma je vremenom rastao od 50. godine, negde 2000. godine, to je dosegao stepen narcizma svakog celebritija, što se opet uklapa sa onim, svako će imati svojih 5 minuta, jel tako, slave. E sada, koliko, nisam sigurna koliko ove generacije mlade koje forsiraju tu selfie kulturu i uopšte sebe, fotografisanje, retuširanje, ovo što si malo pre rekao, tu potrebu, u stvari da se vide očima drugih onako kako bi volili da ih drugi vide, koliko znaju uopšte taj mit o narcisu i šta se desilo na kraju s njim? On je umro na isti način na koji su izgleda nažalost preminule ova deca koja nisu primila ljubav, samo što ova deca nisu bila kriva, ona su izabrana za eksperiment i desilo im se što im se desilo jer nisu dobila ljubav, a ovde čovek sam bira da se okreće ka sebi i da u stvari ne pokazujući ljubav prema drugima, a upitno je da li narcis sebe voli. Da li sebe narcis voli? Ma ne, naravno. Ne. Ma ne. Ma gledajte, ljubav prema sebi je potreba. To nisam da rekao, a možda sam trebao. Potreba za ljubavlju, po mom dubokom uverenju, ima dva smera. Jedan je potreba ka drugima, odnosno za druge, drugi je ka sebi, odnosno da volimo sebe. Teško je odgovoriti zašto. Ja sam nešto mnogo tumbao po glavi, jer mi nemamo mnogo vajde od toga. Mislim, kako bih rekao, šta mi je interes da volim sebe, pa sve jedno valjda dobro mislim sebi, šta sad tu imam nešto posebno da se volim. A nije to baš tako jednostavno. Voliti sebe je vrlo ozbiljna stvar. Nije voliti sebe ležati po ceo dan i neću da se naprežem. Ili recimo uvek odabrati nešto što je kratkoročno prijatno. To nije ljubav prema sebi. Ljubav prema sebi podrazumeva jednu veliku dozu odgovornosti, kao i ljubav prema drugima. Vi morate graditi sebe. To je ljubav prema sebi. Inače bi ljubav bila potpuno besmišljena. Sad ćete kažete, volim nekoga i onda ćete mu nutkati samo onako, sve što on voli, ajde, sve što on voli, ajde, ali gde to vodi? Šta imamo kao konačni rezultat? To je kao kad bi roditelj dozvolio detetu, ne znam, da ne ide u školu, a se ne kupa, da ne ide kod doktora jer će da ga boli injekcija, mislim. Hoću da vam kažem, ljubav u tim selfijima i novoj kulturi se bazira po meni na tome. Daj da ja sebe plasiram što bolje, bez obzira šta ja zaista hoću, šta su moje prave potrebe, umjesto da prava ljubav bi bila, odvoj to vreme, pročitaj nešto, idi vežbaj, radi nešto na svom telu, razvijaj svoje potencijale, to je ljubav. Prikazivanje sebe, glancanje sebe, to je jedna velika laž, od toga duša ne može da se hrani. Možete dobiti neki poen, svakako duša je fleksibilna, telo nije, duša izgleda kao da može sve da podnese. Međutim,
to je varka, ono jeste lastiš, ali i lastiš pukne. Da, ali sada malo pre si rekao telo, negde skoro sam pročitala, pisala sam neki rad iz psihosomatike i našla sam na formulaciju, mnogo mi se dopala, telo bez organa, pazi, telo bez organa. Dakle, to je samo spoljna fasada, u stvari, našeg telesnog bića, koje je jako važno, ali samo spoljna manifestacija, tako, fizionomija, da, a ne telo kao telo, ne kao organizam, u stvari, tako jel? Tako nego je. Samo ovaj površni deo. Jer, znaš, interesovalo me jako zašto negde, u, da kažem, poslednje dve decenije, mi imamo jedan vrlo interesantan, intrigantan miks savremene tehnologije, veštačke inteligencije, svega onoga što se dešava, a i što nam je, s čime smo sve više, da kažem, osvešćeni i što više koristimo, a s druge strane, pojavila se jedna kultura, da kažem, onako, pogotovo u kinematografiji, u književnosti, ona mitska fantastika, epska zapravo fantastika, jel? I sad me je interesovalo kako je moguće, kako povezati, jel tako, ovaj, ta dva pravca razmišljanja uopšte i pogleda na svet. I onda sam naišla na jedan vrlo interesantan tekst koji opisuje popularnost, recimo, ovih serija koje se bave vampirima. Praveći analogiju, u stvari, sa upravo tom vrstom vampirizma gde mi konserviramo sopstveno telo kroz hiruške intervencije, razne estetske, jel, ovaj, da kažem, poduhvate manje više uspešne, nekada i karikaturalne, a znamo da su vampiri bića koja imaju živo telo, odnosno ovu ljušturu, a u stvari duša im je mrtva, oni nemaju dušu. I to kao da u stvari se favorizuje, jel tako, ta jedna vrsta bića, bića bez duše, da. Nisam o tome razmišljao, ali ima smisla. Mislim, potpuno ima smisla gledati to na taj način i jesu to popularne serije i sad kad pogledaš, stvarno to tako izgleda. Da. Prodati se što bolje, odnosno zadržati tu formu i suština je konačno postala stvarno nevažna. Ja ne mogu da kažem, stvarno generalizacije su uvek nezahvalne. Yes, yes. I stvarno je teško reći, jer meni dolaze mladi koji imaju sad, ja bih rekao, neke skroz retro stavove. I sad se to pojavljuje valjda kao neki bunt, jer u prirodi mladosti je bunt. Sad valjda toliko ide jedan deo te, da kažem, tog toka mladosti i mladih ljudi ide ka tome o čemu ti pričaš, a jedan deo se odvaja i ovaj, bukvalo pokazuje otpor do nivoa da oni se sad vraćaju nekim vrednostima. Čak vidim da je i seks pre braka, recimo sad za neke od devojaka, momaka, ali to nije nekako primitivno, to više deluje kao izbor. Sad, koliko mladi zaista osvešćeno bilo šta biraju, to je diskutabilno. I u svakom vremenu, to je i u našem, u svim i u svakom, vremenima, u svim vremenima. Tako je. Ali vidim da, pa onda govore o vernosti, koju visoko vrednuju, o tom nekom moralnom, o tom odnosu uvažavanja partnera, znači sa suprotne strane, kao osobe, kao čoveka, ne kao objekta zadovoljenja neke svoje potrebe, nego baš onako jedno uvažavanje, jedna ja bih rekao, kao da slušam nekoga od pre 100 godina, kad se neki odnos, kako bih rekao, bar poželjan odnos muško-žensko ili bez obzira partnerski, sad je to šire, ovaj, gradio na nekim tim vrednostima gde je bilo bar, kao da kažem, poželjno, jer uvek je bilo svega i svačega, na nekim varijantama uvažavanja i nekog morala koji mi se deluje autentičnije nego nekad. Jer oni sad mogu da biraju, oni su slobodni, oni mogu da odaberu da neće tako, jer sad je tako vreme, može sve, kako kažeš, sve relativno, što je isto meni jako iritantno, ovaj, i u ovom našem poslu, sada stalno digresiram, zato što mi meni vrcaju asocijacije, ovaj, to mene jako iritira kad za naš posao kažu da je tu sve smuti pa prospi i sve može i ovako i onako. Apsolutno. To nije tačno. To jednostavno nije tačno, ali tome smo kumovali mi dosta i
to bi rekao ja, greh na našu dušu. Apsolutno smo mi najodgovorniji. A ovo si me sad baš zaintrigirao i mnogo mi je drago zbog toga. Šta je to što ti recimo mladi kažu kad dođu kod tebe? Koji su to sistemi vrednosti koje nisu mogli da vide kao model, a ide, da kažem, iz njihovog bića? Jer nekako mladost je ta koja ide dalje, jel tako? I život je taj koji je važan. Pa meni su jako inspirativni. Ja sam baš, sad moramo i tu da ne upadnemo u taj čuveni naučni bajas. Populacija koja meni dolazi sa nekim problemima. Znači da oni imaju problem sa uklapanjem u ove postojeće vrednosti. Jer da su se lepo snašli, bili bi tamo, ne kod mene. Ali opet, nisu oni, ne znam koliko sad da kažemo, neki poremećaj ozbiljni. To su adolescentne razvojne krize najčešće, koje ponekad istrče u neki, ajde, anksiozni poremećaj i slično, ali mi dolaze sa nekim, ja zaista mislim, evo kad poredimo naše generacije, ja se sećam naših mojih drugova, ti verovatno tvojih drugarica, mi smo bili drugačiji, imali smo mi neke vrednosti, mislim da smo bili više ustrojeni ka prihvatanju normi društva i to tako mora i mora se uči i mora se završi škola i tako dalje. Oni nemaju taj element, ali neke autentično ljudske vrednosti su kod njih došle sad u prvi plan. Nije nužno da se završi fakultet, nije nužno biti bogat, nije nužno biti socijalno ugledan, ali je nužno biti čovek. I to mi je bukvalno fascinantno. To oni toliko morališu je pežurativno reći, ali toliko se bave moralom, njihovim odnosom sa drugovima, drugaricama, partnerskim vezama. To su takve stvari da oni u 20. nekoj godini uđu u neku vezu i oni je grade. Oni rade na toj vezi. Da ona traje, da oni... Oni ne žele površne veze. Ništa onako avantura, seksualnost. Možda mi je to najjači utisak. Seksualnost im je u drugom planu. Neću reći da je nema, ali mi je u drugom planu. Na prvom mestu su im emocije. I sad, naravno, opet kažem, u sve ograde generalizacije, drugovi moji i ja u naše vreme, pa neću reći, ali seksualnost je bila mnogo jaka energija. Mi smo stalno gledali devojke i jurili za devojkama. Oni interesantno čak i ne jure. Sad to ima i onu drugu lošu stranu, da devojke kažu, muškarci su se povukli, ne prilaze, sede sami. To je jedna loša strana, ali dobra strana je što se nekako te vrednosti pojačavaju, odnosno ujednačavaju. Nije to više samo biti sa devojkom, po svaku cenu doći do lepe devojke. Ne, ona mora da ima kvalitet. Ona mora da ima dušu. Nije to samo lepo je. Šta znači lepo je? To njima niže. Mislim, to su stvari koje su za mene pomalo nove, jer dolazimo iz nekog drugog vremena. Sad oni dolaze i meni je to jako simpatično zato što mi deluje autentično. Apsolutno. A ima i logike. Znaš, sad malo kad razmislim, jer kada su nam čula ili kada smo mi kao biće prezasićeni nečim, a oni su vizualno prezasićeni tom estetikom pseudolepog, jel tako, zapravo retuširane te estetike, onda su stvari, može i desiti dobra stvar. Tako upravo je. To si poentirao, jel? Da se jednostavno onda biraju prave stvari. Tako je. U ovom realnom svetu. Da, i oni insistiraju na tim pravim stvarima. Da. Što je meni, opet ti kažem, ja to očekujem od zrelih ljudi. Kad hoće da formiraju vezu. A zrelost je tek tema. Znao sam, Olja, da kad dođem ovde, da ću da se raširim na sve strane. Ali stvarno, ajde da kažem, očekivao bih to od ljudi negde koji su tu plus minus 30. Da oni razmišljaju o kvalitetnoj vezi, budućoj, ne znam, da li brak, porodica, svakako i tako nešto, to bi očekivao. Ali ovo su deca od 18, 19, 22, 3 godine. Oni razmišljaju, kažem ti, e sad, naravno, njima nedostaje emocionalne zrelosti koja uvek kasni strašno, a njihov sistem vrednosti je
ja bih rekao, bar u mom doživljaju, i verujem da je to jedna cela populacija, sad ne mogu reći koji je to postotak mladih danas, jako kvalitetan. Za poštovanje? Za poštovanje. Svaka čast. Da. Oni meni nekad deluju, ja se ponekad osjećam neprijatno koliko su oni moralni, ali stvarno autentično moralni. Znači, za prave vrednosti, za društvo, za ekologiju. Deluju mi autentično. A da li si ih pitao uopšte kako su došli do takvih spoznaja? Otkud im takve ideje, da? Pa verovala ili ne, u stvari, glup početak, nema šta verovati ili ne, nemaju oni nekakav poseban izvor. To ja shvatam da je to mahom iz kuće. Njihovi roditelji, mislim da su im prelili, dobar deo njihovih roditelja je negde tu, negde takve poruke šalju, a drugi izvor, možda je to 50%, a 50% je pukalo taj otpor prema ovom bezverju, da kažemo. Gde se ni u šta ne veruje, da ništa nije sveto, gde je samo važno biti popularan, imati lajkove i šta već. I mislim da je par 50% negde prezrenje koje oni imaju prema tome, jer previše je postalo upadljivo. I sve se na kraju potroši. I ovo će se potrošiti. Ja verujem da će ova struja da jača. Zato što je bliže istini. Nekako kad si pomenuo ove eksperimente na koje se vraćamo, očigledno sam fascinirana njima, pazi još iz kog veka su bili, jel? U stvari implikuju još jednu jako važnu stvar, a to je ljubav između dece i roditelja. Nekada imam utisak kao da sada se između, da kažem, u tom odnosu ljubavi između dece i roditelja umeću neke nove stvari. Mislim tu na internet, mislim tu na upotrebu supstanci i tako dalje, jel? Koliko u praksi srećeš se sa takvom vrstom problema? Pa dosta često. Ja lično imam problem sa roditeljima koji sad, rekao bih, da se na neki način ponašaju kontradiktorno. S jedne strane, mi imamo i zakon o toj nekoj autonomiji deteta posle 15. godine, nemamo, ne znam, prava da saznamo nešto o njihovim nekim ili zdravstvenim stvarima ili slično. Štite se prava deteta, imamo veliki trend tu razvijanja neke njihove slobode da nešto oni o sebi znaju ili biraju, a onda imamo isto tako jedan neosvešćeni, ja bih rekao, ili neformalni trend da se roditelji u strahu zbog svega novog što dolazi upliću u sve živo. I to ne samo kod dece mlađeg, tinejdžerskog, adolescentnog uzrasta, mlađeg adolescentnog, nego i starijeg adolescentnog. Ja neretko imam slučajeve da devojke, momci od 26, 7, 9, 32, 3, pa i više i starije, znači sve tamo do 35, da imamo upliv velikog uticaja, brige, da kažemo, mešanja roditelja u njihove živote, da to ide dotle, da ne znam, roditelj, majka, otac zove da zakaže za sina koji ima 34 godine seansu. Mislim, to su sad neki paradoksi i neka kontradiktorna ponašanja i naravno kroz to uplitanje oni neretko u svom strahu prave greške. Odnosno, evo, imamo taj, recimo, specifičan fenomen tih psihoaktivnih supstanci koje su sad ušle na velika vrata poslednjih 20-30 godina, od marihuane pa i do nekih drugih droga, od ovog amfetamina, kokaina, sličnih stvari. Naravno, to sve nije dobro, ne treba o tome uopšte da pričamo, mislim, suvišno, ali ajde, moram to reći zarad onoga što ću sad reći, a to je da je to postala, kao što smo komentarisali nas dvoje, to je postao sad neka zaista inicijacija u svet odraslih, kao što je nekad bio alkohol, ono prvi put popio čašu piva sa tatom. Ili nikotin, cigarete. Danas su to te neke psihoaktivne supstance. Ja uopšte nemam nikakvu dilemu da se zavisnikom ne postaje zato što probate neku supstancu, nego zato što imate određenu, figurativno rečeno, rupu u duši
koju će ta supstanca onda zakrpiti ili držati taj sistem u nekoj funkcionalnosti. To su pokazale razne, naravno i studije, ali i neka zapažanja, anegdote. Imate po logorima raznim, mučilištima gdje su ljudima davali vrlo ozbiljne droge, onako teške, tipa heroina ili nekih barbiturata u dužem vremenskom periodu. Kako je prošao taj period, oni izišli iz toga, nisu svi postali narkomani. U stvari, postaje se narkomani glavni faktor u svakoj bolesti zavisnosti je taj čovjek. Kakva je njegova psihička struktura? Ja sad hoću da kažem, kod roditelja postoji jako veliki strah od svih tih stvari, od recimo marihuane, koja je sad postala ono što su nekad bile cigarete. Ja sad, nemojte pogrešno da shvatite, ali to je istina. Mi moramo da živimo u ovoj realnosti. Ako vaše dete je to probalo, to ne znači da je on heroinski zavisnik i verge, već ga vi vidite u drajzerovoj na infuziji. Jasno. To je daleko od toga. Ako je probao. Da, pa mi u psihijatriji imamo upravo i tu podelu terminološku. Upotreba, tako je, zloupotreba, zavisnost. To su tri potpuno različite stvari. Potpuno različite stvari. I znači, tebi se javljaju roditelji zato što je neko samo upotrebio, je li tako? Tako je, oni su čuli, oni su saznali, rekao im drug ili su našli kod nekoga da je on uzeo, ne znam, i dete im je priznalo, ono je to nekoliko puta uzelo sa društvom, to se sad alarm, svi se dižu na noge, cela porodica, pa i šira familija, da se to sanira, da to, ne znam, ne preraste u neki požar. Mislim da to nije dobra ideja. Prvo, i sad tu da se razumemo, vi morate kao roditelj poznavati svoje dete. Ja to kažem roditeljima, greh koji se roditeljima ne prašta, to je jedini greh koji se roditeljima ne prašta, to je da ne poznaju svoje dete. Ne možete prema svakoj svoj deci isto. Postoje deca koja su zaista povodljiva, koja sve što drugi radi i ono će da radi. Ona mogu da budu sklonija, da zalutaju na neki pogrešan put. To jeste tako, ali to je daleko od toga da su sva deca takva. Ako vi detetu koje zaslužuje poverenje ne ukažete poverenje, vi ćete stvoriti distancu, vi ćete stvoriti, kreirati nepoverenje i više to dete ćete teško pridobiti nazad. Znači, bit će kontraproduktivno. Dete može onda iz otpora da uradi, naravno, nešto što ne bi inače, je li to? Naravno, to ta deca meni i kažu. Oni mene toliko mi ne veruju, toliko mi dišu za vrat, toliko me maltretiraju, da ću ja stvarno početi da pravim probleme, da onda bar imaju razloga za to. Znači, deca nisu više naivna, oni su prepametni. Oni, generacije koje dolaze, i to je stvarno trend ovaj civilizacijski, da su oni jako pametni, jako se dobro snalaze, imaju mnogo informacija. Ono što njima fali, to je emocionalna zrelost, jer imamo sad tu jednu obrnutu srazmeru. Kognitivna zrelost raste, emocionalna, odnosno ubrzava, a emocionalna usporava. To jeste neki odnos, jer previše informacija koje oni ne mogu dovoljno dobro da obrade, da bi ta emocionalna zrelost mogla da drži taj neki, kako bi rekao... Ritam da ide. Da ide ritam, da prati to sve, se evidentno događa. Ali svakako sa tom decom ona nisu naivna, sa njima se može pričati, odnos se stvara na vreme, odnos poverenja, i kažem vam, pre svega poznavanje svog deteta. Ne možete sa svakim detetom isto i ne možete se voditi opštim pravilima. Opštim, kad kažem, mislim na sve ono, ovo je loše, to moje dete ne sme da radi, ne sme da pomisli, ne sme ništa, tako i za ove igrice, ne sme da igra duže od pola sata ili oduzimanje ovih ili onih pristupa tim novim tehnologijama, to može da bude ozbiljan problem da bi deca našla svoje mesto u svetu koji je njihov. Pazite, to je njihov svet. Mi ih sad samo pratimo na tom putu. Da, mi smo u stvari sada, da kažem, oni su domoroci. Tako a mi je. Smo ti koji tako smo došli u stvari u njihov svet. To je definitivno.
Kada pričam o ovom vremenu, nekako asocirala sam se jednog drugara koji je rekao vratite me u moj 20. vek. Ja njega razumem, jer mi smo jednom mnogom dobrim delom u 20. veku, ali moramo da budemo svesni činjenice da živimo ovde, sada, u 21. veku i da vidimo šta je to dobro što ovo vreme donosi. I kada kritikujemo, kritikujemo sa idejama tako da bude bolje, jer uvek može naravno da bude bolje. A ovo što si ti sada govorio, u stvari, jer znamo da je trebalo bi makar, pogotovo majčinska ljubav, da bude, to je jedna od retkih bezuslovnih, ili tako, ljubavi. Ako je ona autentična, ako je ona prava, majka će, znači, prepoznati kod svog deteta, prirodu svog deteta i neće imati problem, bit će sigurna da li je njegov dete samo prosto probalo u kontekstu neke situacije, druženje, ili tako, recimo marihuanu, jel? Ili postoji rizik da se razvije problem. Tako je. E sad, da li tu u stvari onda raditi sa detetom, sa majkom, ili u stvari treba raditi na odnosu između njih? Pa, uglavnom je to tako. Na kraju to ispadne. Oni pošalju decu, a na kraju neminovno i oni moraju da se uključe, jer taj odnos je jako važan. Ja sam, nažalost, video i viđam dosta dece kojima su onako školski rečeno problem napravili roditelji. Nepoverenjem, pritiscima, očekivanjima, pravilima. Zašto? U dobroj nameri, čuveno roditeljsko, da napravimo jednog funkcionalnog čovjeka. Međutim, opet kažem, roditelji ne moraju da shvate, kao što sam rekao na početku, kao što mi u ovom poslu znamo da ne možete od čovjeka praviti sve, nije to ni glina ni plastelin, tek roditelji to trebaju da shvate. Oni imaju određeni materijal, nazovimo to tako, to je to njihovo dete pred njima, oni moraju da upoznaju šta to dete zaista jeste, hoće, može, i to da im bude osnovni orijentir, glavni orijentir, ništa van toga. Jer sve što krenete po sebi, a ljudi po prirodi kreću po sebi i od sebe, to neće da iziđe na dobro. Kad to kažem, opet sam u generalizaciji, neka deca hendluju, postoje zahvalnije strukture, psihološke, u osnovi njihovoj, njihov sistem je prosto bolje izbalansiran, njihove potrebe nisu sukobljene. To su oni ljudi, kad mi kažemo lak čovek, da, lako je s njim, on može da se prilagodi, da god ga stavite, on nikne. Takvih ljudi ima, ali što imate zahtevnije dete, strastvenije, koje ima nekakve reakcije koje govore o jednom temperamentu koji je vrlo živ, vi jako morate da ga pratite, jer ako napravite taj odnos, taj pritisak, on može da vam pobegne. Da, da, sad si me asocirao na onu staru priču Tomasa i Česa, dece kao u rešetki, ili tako, u zatvoru, kada recimo roditelji su po temperamentu, na primjer, introverti, a dete ekstrovert, jel? I onda nastaje problem, jer u stvari roditelji jednostavno više vole da su sami, da su izolovani, ili tako, ekstroverti su ljudi koji su druželjubivi, vole da su okruženi ljudima, ima nesmetani buka, ni naprotiv, jel? I sada imamo problem, jer ako roditelj to ne prepozna kod svog deteta i ako počne da ga uvlači u sopstveni svet, mogu nastati problemi. Kako da ne? Bez obzira što se sve to radi, da kažem, iz ljubavi. U stvari, koliko je fenomen, odnosno pojam toga šta mi podrazumevamo kad sami od sebe krećemo da volimo, jel? Šta mi u stvari po tim podrazumevamo? To je podsjećeno u staru priču, sećaš se, to je već, ja mislim, već, da kažem, narodna priča o bračnom paru koji je, ne znam, slavio 50 godina na zlatnu, jel, godišnjicu, i onda su priznali jedno drugome, a to je da je on uvek davao koricu hleba, zato što je on više voleo koricu hleba, a ona njemu davala sredinu zato što je mislila da on više voli. Da, a u stvari ona više volala. I oni su 50 godina jedno drugome davali ono što ovaj drugi ne voli, jer su kretali od sebe. Znači, koliko u stvari u ljubavi je, nije važno tako da krećemo od sobstvene potrebe, a to se u stvari dešava, jel? Da, da. Nego od potrebe onog drugog. Ali tu nam je potrebna ta jedna emocionalna ili emotivna inteligencija. To prepoznavanje emocije i potrebe drugoga. Bravo. Je li to nešto što ti radiš, da kažem, ovako u praksi?
Da, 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 na tome ja veoma insistiram. Zato što ja kažem u čoveku, evo Olja, kad bi ja tebe pitao, šta u čoveku ne laže? Reč, delo ili emocija? Po tri. Po tri. Tačno, Olja. Tačno, vidi se da smo profesionalci. Ista škola. Mnogi pogreše i kažu to je delo. Ajde, svi znaju da reči mogu da lažu, ali kao delo ne laže. Međutim, zamislimo se malo bolje. Neko može svašta da vam čini, da vam donosi cveće, da vam ugađa, da vas vozi tamo ovamo. Ali u suštini može imati potpuno drugačiji interes. I može vam iza leđa praviti razne spletke. E sad, emocije jedino ne lažu. A ne lažu zato što mi emocije ne možemo kreirati po našoj volji. One se stvaraju. Mi možemo, čak i najbolji glumci, po tome ih i razlikujemo, kad dobro glume, oni u stvari žive taj lik. Dakle, na neki način oni ne lažu. I što su bolje i bliže tome, oni su nama uverljiviji, jer nam prenose tu emociju. Da. E sad, kako mi to uočavamo? Empatski, uosećavanjem. Znači, ne, ljudi misle empatija je samo sažaljenje. Ne, empatija je naša komunikacija na tom emocionalnom nivou koji donosi u suštini najveću težinu našim interpersonalnim porukama. Jer ja, vi možete reći dobar dan na 10-15 načina, dobar glumac, vrlo uverljivo, može reći mrzovoljno dobar dan, može reći dobar dan, može reći dobar dan. Ima raznih načina da istu stvar kažete. 90% poruke vi prenosite neverbalno. A šta je to neverbalno? Pa to je ta emocija u vama. Kako se vi osjećate, vi takvu poruku šaljete. I mi imamo rezonator za te poruke. Mi imamo urođeno, rađamo se sa poznavanjem tog jezika. I ako vi sad negde emotivno ne možete da prenesete poruku, mi onda imamo ozbiljan problem. Jer još je, ja kažem, Marks mora da je bio ipak veliki um, jer on je u svojim ranim radovima, to sam citirao u jednoj od svojih knjiga, rekao, parafraziraću, ako vaša ljubav ne proizvodi ljubav, ako ono, ako vi kad volite ne dobijate povratnu da je to, da taj neko to osjeća, onda to nije ljubav, to je nesreća. Da. A pazite, to je, velika je težina u tome. Jer ja se tu isto često srećem, ne radim baš puno bračno, malo mi je zamorna ova partnerska terapija, ali recimo dogodi se tu i tamo da prihvatim neki par i onda oni dođu i sad, recimo, banalan primjer, supruga kaže, ti mene ne voliš. A on u čudu preneraže, kako te ne volim? Pa šta? Pa ja ti toliko stvari, pa evo, vodio sam te ovamo, pa svaki dan ti, ne znam, trudim se da te obradujem, da te iznenadim, da ono. Pa kaže, da, ali ja to ne osjećam. Ja ne osjećam tu tvoju ljubav. I ko je u pravu? Ko je u pravu? Vi kad kažete tom čovjeku, on je u šoku, kako je moguće. Pa, ali on je ubeđen da on ju voli. Ali on ju ne osluškuje. Ne možete vi, empatski osluškuje, vi ne možete nekog voleti ako ga ne poznajete. A da biste ga poznavali, vi morate da imate empatski odnos, vi morate uosećavati. Ne možete nekom ko želi da dobije cvet kupiti knjigu i obrnuto. Jer onda će onda kaže, mislim, ajde, lepo što bi kupio knjigu, ali mislim, to mene ne raduje. Ali to nije moja potreba. To nije moja potreba, da, tako da. Je. Da. I onda kažem, taj empatski nivo se prenosi, posebno je važan kod odnosa roditelj-dete. Dete je, naravno, njegov kapacitet, njegov razum i um se razvijaju, ali vi morate od početka vašeg odnosa razvijati taj empatski nivo, osjećati svoje dete, stvarati neku sliku o njemu i truditi se da je stalno doterujete, da budete što bliže istini. I onda nema promašaja. Imam jednog momka koji mi 6 godina dolazi na psihoterapiju, ali čovjek je, mislim, za svaki rođendan, ni za jedan jedini rođendan u njegovom detinjstvu nije dobio ono što je želeo, a nije neskroman. On je, evo, ali to je baš primjer, kaže, ja sam dobio za svaki rođendan otprilike ili knjigu,
ili sam dobio, ne znam, teniski reket pošto sam trebao da treniram tenis, nikad nisam dobio biciklo, rolere, sve što sam ja želeo i govorio da želim, ja nikad nisam dobio. Znači on je i artikulisao i govorio. Čak je i govorio, ali je roditelj smatrao da je to, kako bi rekao, ne loše, ali to nije toliko važno, mnogo je važnije da dete nauči da čita, da vrednuje knjige. Naravno, momak je rastao sa doživljajem da ga ne vole. Da, jer u stvari nisu osluškivali njegove potrebe. Tačno. Mi kao da imamo, da kažemo u jednom metaforičnom smislu, organ za empatiju, koji je mnogo više prisutan nego što mi nekada to imamo osvešćeno. Naravno, mi ne možemo da osetimo emociju, ali možemo da rezoniramo. To je ono što smo pričali. I ta rezonanca, kao kad slušamo muziku, jel? Tako je. Znači, mi ne možemo da znamo kako muzičar proizvodi taj ton i kako on osjeća tu muziku, ali ipak mi vibriramo u skladu sa, da kažem, muzikom koja je jedna od zaista fascinantnih umetnosti. Ali ovo malo pre kada si pomenuo taj jezik emocija, opet si me asocirao, rekao si onaj eksperiment je rađen u komu, 13. veku, jel? Tako, negde 12. 13. veku. 13. vek. I praktično, u stvari, tek sam sad shvatila, kada su se oni pitali koji je to jezik univerzalan, jel tako, kojima deca progovorila, to je u stvari jezik emocija. Tačno. On je prvi jezik sa kojim mi komuniciramo. Da. Naš razum ne ide uporedo. Mi se rađamo sa tim, a to je sad povezano i sa temom ljubavi, ali svakako emocije su naš prvi orijentir. To je drevno u nama, to je limbički mozak. Ovo ostalo je došlo posle. Zato, nažalost, naš razum nema toliku snagu. Ja kažem, ljudi misle glava nešto odlučuje. Pazite, da se glava zaista pita, to što narod zove glava, filozofi dele na razum i um, mi to zovemo centralni nervni sistem ili siva masa, da glava odlučuje, pa mi ne bi imali skoro nikakvih problema na ovom svetu. Zašto? Pa razmislite sami, sve poruke, tipa od najmanjih, ono, perite ruke, učite, budite fini, vaspitani, ne činite loše, čuvajte planetu, trudite se da razvijate svoje potencijale, uvažajte drugo i uvažit će on vas. Ko bi imao problema? Pa to su sve poruke koje ni jedan čovek koga sam ja ikad u životu sreo ne spori. Ali primeniti to, poverovati u to, prihvatiti to, e to je tema limbičku ili limbičko-biološki. Ja kažem, to je tema duše. Srce, narodski rečeno, je vrhovni sudija, kraljevski presto u našem unutrašnjem prostoru. Samo ono što tamo dobije pečat ide u sprovođenje. Da, sad kad si pomenuo srce, ima više godina kada sam čitala jednu mnogo lepu knjigu antropološku, duše zove se Kulturna istorija srca, i nekako mislim da nam i ta antropologija malo nedostajala u nekom opštem obrazovanju, jer bi daleko bolje shvatili prirodu čoveka kroz istorijske epohe da smo znali u stvari upravo, da kažem, taj neki moment. I sada ono što je interesantno, uopšte ta simbolika srca koja je u današnje vreme poprilično banalizovana, jer mi imamo sad one emoji u obliku srca, onda kažu da čak 14. februar, tako je dan zaljubljenih, da je to datum koji je profitabilniji, jer se više kupuje poklona nego za Božić ili recimo za Novu godinu ili za Uskrs, jel, ako već govorimo da kažemo o ovom delu planete. I nekako je simbol srca banalizovan u odnosu na ono što je predstavljao kroz vekove. Nažalost. A međutim, s druge strane, postoje neki divni ljudi, postoji takozvani centar u Kaliforniji, zove se HeartMath, bukvalno na tačka na planeti, i vrlo interesantno, oni se u stvari bave uticajem srca na našu dušu. I ono što je meni bilo fascinantno kad sam to čitala, to je da elektromagnetno polje srca daleko veće od elektromagnetnog polja glave. Da, negde ide recimo odavde od donjeg dela lica, pa skroz maltene do nogu, i poprilično je onako, da kažem, ogromno, da za razliku od glave, jel, je ono što snimamo, jel, dajemo pacijentima da snime, jel.
Da, ta električna aktivnost. I sada mi je bilo interesantno, recimo na Havajima, postoji jedan sjajan psihijatar koji priča recimo o toj interpersonalnoj kardiologiji, o interakciji između dva srca. I koliko, a ti kad gledaš zapadnu, je li tako, literaturu, ti ćeš naići na radove, ne znam kako može, konflikt u braku, je li, da utiče na kardiovaskularni tako sistem, ali ne bave se u stvari suštinom, a to je na koji način zaista interakcija između dva srca, blizina između dva ljudska bića može da utiče na zdravlje jedno drugog, jel? Apsolutno. I u pozitivnom, ali i u negativnom smislu. Tako da, to što kroz istoriju negde su se te emocije stavljale u domen srca, nije baš tako slučajno. Srce da. Važno. Sad si me asocirao kad si... Kad si ga pomenuo, da, da, da. To ti je lepa ovaj tema. Da. A i jeste, vidiš, domen dva srca. Pošto jedna od tema u toj knjizi o ljubavi jeste, ovaj, recimo, težina koju razvod nosi u životu čovjeka. I on je na onoj skali negativnih životnih događaja dosta visoko pozicioniran, ne mogu setiti do četvrto, treće, tako neko kod mesto. Kod nas je na drugom, a u Americi na prvom. U Americi čak i na Zamisli. Prvom. Da. Vidiš? Da. E, to je fascinantno. Ona skala životnih događaja. Tako da, je. Da. To je fascinantno i ja to često navodim kao primer, a kako se to objašnjava, bar po ovim ljudima i meni deluje prilično logično, mi imamo kontinuiranu potrebu za ljubavlju. Od kad se rodimo dok ne umremo, ona nikad ne prestaje. Mi smo zavisnici od ljubavi. I ono što je direktni naslednik roditeljske ljubavi, to je partnerska ljubav. To je onako i biblijski, i filozofski, i opšte životno tako. Jesu tu i braće i sestre, i prijatelji, i sve je tu u redu, ali nekako partnerska veza preuzima štafetu. E, ta partnerska veza, što duže traje, jedan drugom postajemo kao majka detetu. To je jedna odnosa, sad si mi postavlja kad govoriš o srcu i toj frekvenciji i tom, tim talasima. Mi zaista, i onda kažu ljudi liče kad dugo žive, a to je stvarno tako, mi nekako se prešaltujemo, mi se toliko umrežimo, to više nije veza, sad ono čuvena kvalitetna ljubav je ljubav dva odvojena bića, ali se isto tako kaže dva tela, jedna duša. E sad vidiš, to minglovanje ili to prožimanje jedno kroz drugo, kad dođe do razvoda, tu nema odvajanja dva cela. Ne. Tebi se iščupa deo tebe. To je bukvalno tako. I to je emocionalno jako stresno. A sve se tiče te naše potrebe za ljubavlju i tim rezoniranjem, tom razmenom u kojoj se mi nekako, kao da se onako, kako bi rekao, uklapamo ili ulazimo jedni u druge. I to je dosta važno za znati, baš zbog toga što ja stalno govorim ljudima da ako ljubav funkcioniše, ako ste vi emotivno ispunjeni, ljubavno ispunjeni, ako je vaša potreba za ljubavlju na nivou dovoljnog, pošto ja razlikujem bazično, dovoljno i optimalno, bazično je tek ono da kaže, pa toga ima dosta, onako neko me voli, ne čini mi štetu. Dovoljno je kad to osjećam, a optimalno je kad cvetam, kad onako razvijam pun potencijal. E ako je bar dovoljno, taj mentalni sistem, ja sam potpuno uveren, evo ja to govorim iz svog iskustva, ne moram dokazivati, niti tvrdim da je naučna istina, ja nisam sreo čovjeka koji je narod kaže emotiv, ja kažem čija je potreba za ljubav je zadovoljena, a da njegov sistem ozbiljno baguje. Znači, ko je na tom ljubavnom terenu, na svom mestu, to je ugaoni kamen našeg mentalnog prostora. Ako je tu stvar potaman, ostalo može i da škripi. Ako tu nije, sve drugo mora da bude skoro idealno, da bi sistem gurao. To je moje neko iskustvo kroz sve ove godine, a i liči mi po svemu što sam čitao da je to blizu istine. Da, evo sad si me asocijerao isto i na situacije kada u praksi imamo recimo da je jedan od bračnih parova preminuo i upravo onaj koji živi, koji dolazi, koji prolazi kroz rad tuge, koji tuguje, uvijek govori o tom jednom delu
svog partnera koji je deo njega. Mm-hmm. Da. Mm-hmm. Ili ako nema to osvešćeno, kada mu osvestimo, prosto se osjeti dobro. Mm-hmm. Prosto nekako mu prija, jel? Kada, recimo, sećam se jedne ovaj, pacijentke koja je govorila, ali nas dvoje smo bili upravo to što si malo preko, dva telo, jedna duša. Tako je. Ja kažem, ali to je ostalo. Tako. To je to, to je i dalje u vama. To nije nestalo. Tako njegovim je. Fizičkim nestajanjem. I koliko, nekako to pomaže ljudima kad to osveste, da su ipak ovaj, oni postali kroz taj odnos druga bića, jel? Tako je. I sada ta zrela ljubav nekako je dobra, kvalitetna, jel? Mladost je lepa, mladost je snažna, ali mladost je mnogo teška. Mnogo je teška na mnoge načine, mislim to znamo ovako sada sa ovom vremenskom distancom, ali važno mi je nekako da i nekoj mlađoj, relativno mlađoj populaciji damo neke poruke upravo u vezi s tim. Jer postoji jedna predrasuda mladih ljudi kada kreću od sebe, jel? A to je da svaki čovjek ima razvijen kapacitet da voli. Jel? A priori, znači sad upozna devojka sad osobu koja se dopada i sad ona je ubeđena sad i ta osoba ima isti kapacitet za ljubav. A u stvari to ne mora baš tako da bude, ili tako? Ne mora. Ne mora, naravno. Potrebe su različite. Ja kažem, generalno, ljubav je najjača potreba kad govorimo generalno o ljudima. Pričamo o kapacitetu. Tako je, ali kapacitet je različit. Zaista je različit. Nekome treba mnogo ljubavi, kao nekom cvetu koji niče samo u posebnim uslovima. To morate stalno da negujete i da pazite i tako, a postoje oni koji su otporniji ili da kažemo njihova potreba je manja. Ali svakako nema nikoga ko tu potrebu nema. Apsolutno da. Znači, jedna od onih čaša definitivno uvek, jel? Uvek ljubav uvek. I uvek i to je velika, samo je pitanje koliko je velika. Da. Znači. Ovde kad kažem kapacitet, mislim na kapacitet davanja ljubavi. Da, to da, je da. Ono što, recimo, evo ti si imao u praksi tog čoveka koji je ubeđen da on voli, da. A on ne shvata da on ne osjeća potrebu. On ne. U stvari ne zna šta je to. On je nepismen po pitanju ljubavi, jel? Da, da, da. To je ono što mene najviše, ovaj, najviše mi smutnje pravi u tim, u tom poslu, jer se oni pozivaju na opšte istine. Opšte istine su naš veliki neprijatelj. One su neki, ja to zovem, pseudoznanje. To vam je neka vrsta kao znanja, u stvari to je negde opšte usvojeno. Kao što je on usvojio. Treba detetu kupiti knjigu, dete treba da čita, jer sutra će ono biti onda obrazovano, završit će školu, imaće dobar život i slično. To je šuplje pa zvoni. Ali ljudi ne razmišljaju mnogo, hvataju stvari u letu. To je ono što Francis Bacon govori o idolima. Inače, važan filozof. Utopljeni. On je tvrdio da nama vladaju razni idoli. Idoli, ne znam, plemena, to je neka opšta ljudska odlika da iskrivljujemo realnost kao neravno gledala. Onda idoli pećine, svako ima neku svoju pećinu u koju se zatvara neki lični nivo laži i zabluda, a verujte mi, svako ih ima. Onda idoli trga, kako razumevamo reči, šta reči znače, kako su nam one prenete. I konačno idoli pozorišta koji se odnose opet na neke vrednosti koje smo usvojili, naučili i negde verujemo da to tako jeste. I retko ko to sve pretrese. A to je onaj deo koji ja kažem da je posao psihoterapije. Da pretresemo sve, da srušimo idole, jer on isto kaže i to citiram čovek, ili je to rekao Descartes, ali svakako jedan od pametnih ljudi, rekao je da mi moramo ući u carstvo znanja goli kao deca, naivni, nevini, kao u carstvo nebesko. Znači, moramo se očistiti od toga što nam je nakupljeno kroz vreme. A to su stvari koje baš guše. Jer za našu dušu laži su kao korov. Zašto? Zato što iscrpljuju zdravo, a ne donose ništa hranljivo. A sad tu pre svega govorimo o lažima o sebi, o svom životu, o tome kako se ja osjećam. Znate ono, kao, pa, to često čujem, kao, pa nije mi loš brak, gledajte kakvi su drugi, mislim, pa svi imaju neke probleme, pa posao koji radim jeste, ono, bez veze, ne možemo očekivati, ne znam šta, ovo je Srbija.
Ima tu istine, ali to su opšte istine. Gde ste vi tu? Jer vi možete. Jer možete vi tu da živite? Evo, skoro mi jedna devojka, ali dobro, ona je na putu promene. 5 godina radi posao koji je ekstra super. Dobila preko veze, to je neka državna firma, neću sad da pominjem, velika plata, ništa ne radi. Svi kažu, pa tebi je fantastično, ima platu 1000 evra, dođe na posao, ne znam, gleda u plafon, igre, igrice, šta ti fali? Ona kaže, ja umirem. Da. I ona 5 godina nema hrabrosti da iziđe iz te priče, ili ajde da kažemo, pa ja bih rekao hrabrosti, a imam i za hrabrost definiciju koja nije baš nešto što ljudi misle da jeste hrabrost, uobičajeno, svakako nema hrabrosti da iziđe iz toga. Gotovo, uguši se. I onda je i došla kod mene. Da? Pa, apsolutno, i jasno je zašto je došla kod tebe, zato što je duša pati, jer onako kada neko sa strane čuje, sad, pazi, rekao bi, pošto je fali, ona dolazi, ne mora ništa da radi, dobije platu, tačno. A mi kao psihijatri znamo za onaj tako fenomen praznog stola, tako je, koji je stres podjednak koliko ide kad je sto prepun. Jasno. Dakle, to je ozbiljan stres, ali ozbiljna patnja. Ja. A kako definišeš hrabrost? Ja sam našao neku svoju definiciju, pošto kad sam pisao ove neke svoje te knjižice, mada neki kažu da su debele, iako knjige nisu debele, pa bi se žalio ovaj izdavač da su debele, da to narod neće kupi, niko neće čitati debele knjige. Verovalo ili ne, nema baš mnogo definicija, ni hrabrosti. Ja sam tražio i recimo duh, odnosno disciplina, recimo. To ima nekih reči koje uopšte nema, imaju 1000 značenja, nijedno. Sve možeš da tumačiš kako hoćeš. Tako je to i hrabrost. Za mene je hrabrost spremnost da se kaže ne onome što je manje od života. E sad, šta to znači? Ja život razlikujem od životarenja. Ja mislim da je odabir životarenja odabir smrti. A odabir života, to je ono, pa makar i vodilo, a to pokazuje istorija čovjeka, u nešto što liči ili jeste fizička smrt, kao što su mnogi junaci i svi oni kojima se divimo kroz istoriju. Mladi umrli, oni su birali život. A bili hrabri. Tačno. I zato ja kažem, sve što je manje od života, a šta je manje od života? Ono što ugrožava vaše biće, one važne potrebe, onaj vaš dominantni kod, to mi zovemo u psihijatriji lični domen. Neke stvari koje su nama važne, ključne, da bi naša duša mogla da živi, da diše. E to mora da se brani bez obzira na cenu. A da li čovjek mora da bude hrabar da bi mogao da voli drugo biće? Opa, to svakako. To svakako, zato što mi moramo da premostimo. To je velika i filozofska i psihološka, dobro, teološki nije, pošto je teologija dogma, ona vam kaže to treba da radite, ali kad promišljate prevazilaženje barijere, tu se često lome koplja. To je možda najveći test kroz koji čovek kao psihološko biće prolazi. Test prevazilaženja svog, da kažemo, egoizma. Mada ja tu egoizam shvatam na razne načine, da, ali misliš samo negativno, u tom kontekstu, ali to jeste kad mi pređemo granicu, otvorimo dušu, otvorimo vrata. To je ono nešto što nama nije baš, nije lako. Da, znači, hrabrost negde može da podrazumeva da čovjek, žargonski rečeno, ima petlje. Mm-hmm. Ima petlje prema životu, prema ljubavi, prema da bude otvoren, ili tako? Tako je, ali moramo razlikovati hrabrost i ono što opet čujemo, ludost, odnosno, da. Ja uvek kažem, ne možete vi biti hrabri sad možda zvuči prejako, ako niste pametni. I nema hrabrosti bez pameti. A pamet ovde ne mislim da morate imati IQ 150, nego da poznajete sebe, da dobro osmotrite sebe u ovom svetu i da odredite te svoje granice. Granice sobstvene, da, kapacitete. Tako je. Jer ne možete vi uvek, nekad je povlačenje hrabrost. Nije uvek borba hrabrost. Nekad se treba povući na manje važnim stvarima. To su isto stvari o kojima
To sam isto čini. Mi se divimo nekakvim velikim, da kažem, činovima, ajde, Milošu Obiliću ili slično, tako nekim likovima, herojima, odnosno junacima koji su ostali negdje zabeleženi, ali onaj mali čovek, mi, ajde, smrtnici koji živimo svaki dan i borimo se svaki dan sa tim životom, to je itekako hrabrost. Itekako hrabrost kad se povučete, kad nemate bolju opciju u ovom realnom svetu, kad prihvatite neke parametre, neka pravila, i to je hrabrost. Jer vi morate da trpite nešto. Vi ulazite u neki izbor. Ali je bitno da ne pređete crvene linije. Da. To je to. Balans. Znate, kad kažemo balans, sredina je zlatna. To niko ne voli da čuje. Zato što je vrlo teško doći tačno, do te sredine. Tačno. Jel, taj zlatni presek, pa naći sa tu tačku. Jeste. Ali ono što je, da kažem, meni interesantno, kada govorimo o emociji o kojoj smo se opredelili danas da govorimo, ona naravno postoji i u domenu prijateljstava, jel? Mm-hmm. Da ne širimo sad ljubav prema nečemu, jel, konkretno može da bude ljubav prema nauci, prema psihijatriji, filozofiji takođe, jel? Sve to jeste taj filos koji smo pomenuli na početku. E sada, u tim interpersonalnim odnosima nekako ljudi su definisali pre svega primarne relacije, jel? Porodične, pogotovo tako nekim onim prvobitnim zajednicama ili plemenske konekcije. E sada, urbanizacija je dovela do sve više sekundarnih tih relacija, jel tako, sa prijateljima, kolegama, poznanicima, a onda sada uplivom u ovaj virtuelni svet, koji postaje, da kažem, paralelno sa realnim i podjednako realan sa realnim, jel? Sve više imamo te tercijarne relacije, površne kontakte, čak oni počinju nekada i da predominiraju u smislu vremena posvećenog tim tercijarnim komunikacijama, jel? U odnosu na primarne i na sekundarne. E sada, kvalitet odnosa svih tih relacija je vrlo različit, ali imamo utisak da smo nekako više sada fokusirani, vremenski apsorbovani na te tercijarne, gde u tom virtualnom svetu ljudi se predstavljaju različitim imenima, grade svoje avatare. Ti avatari, naravno, ovi uopšte ne moraju da budu, da kažem, idealizovana predstava njih. Naprotiv, postoje ljudi, jel tako, koji u tom virtualnom svetu i žele sebe da predstave na jedan negativan način, da u stvari eksternalizuju, da pokažu onaj loši deo sebe za koji nemaju petlje, nemaju hrabrosti da ga pokažu u realnom svetu. I sada mi tu ulazimo u interakcije. Svi smo tu, da kažem, nekako nevini, u smislu nepoznat nam je teren. Tek treba da ga upoznamo da bi znali kako u njemu da se ponašamo. Da. I kakva je tu sada, da kažem, koliko, sad pitanje koje se sve više postavlja, to je koliko je sve to realno? Ja moram da, evo, da ti kažem da sam pristalica onoga da je realno podjednako koliko i ovaj, negde da kažem, ovaj realni svet. Zašto? Čuveni film Her. I onda mi smo u institutu imamo ti takozvani book club gde sa mladima radimo i oni su obrađivali temu tog filma i onda su se podelili. Pola ekipe je reklo da je prosto to neprirodna emocija, da sad on voli kompjuterski program, a druga polovina je rekla da je to okej, da je njegova emocija prema tom kompjuterskom programu, odnosno njegova ljubav, autentična. Nisam prisustvovala tu, posle sam malo s njima, da kažem, onako diskutovala. Međutim, znaš šta mi je palo na pamet? Opet da kažem, renesansno vreme, jel? Pa mi je na pamet, recimo, Laura, pala mi je na pamet, znači Bokačo, jel? Znači, pali su mi na pamet ljudi koji su takođe ili smišljali, imali u glavi predstavu neke žene koja im se dopala ili koju nikada nisu videli, jel tako? A vrlo su gajili intenzivnu, jaku ljubav prema njima, jel? Recimo Dante, uopšte generalno. I onda sam im dala, rekao, pa ajde malo čitajte Dante, pa ćete videti da je to moguće. Znači, moguće graditi tekako emociju prema nečemu što je imaginacija, jel? I da ta ljubav bude podjednako autentična. Sad malo sam možda bila sugestivna, možda sam ih malo pritisla. Složili su se onako predamno, jel? Što je socijalno inteligentno, naravno, šalim se malo. Ali to je sada, da kažem, jedno od novih filozofskih pitanja.
Ja znam da David Chalmers se baš bavi time, a to je, on je pristalica, ja se slažem sa njim, da je virtualno isto što i realno, jer mi doživljavamo iste one emocije, mislim, mi smo mi, bilo u ovom ili u onom svetu, ali ne snalazimo se baš najbolje u tom svetu, imam utisak. Ne znam da li deliš sa mnom. Ne, nije nam do kraja, mislim, novi nije, smo. Novi smo, upravo si, pa dobro, eto, pođemo samo od toga da mi zaista živimo u Matrixu. Ja nemam nikakvu ideju, ne mislim u nekom osmišljenom Matrixu. Ne, ako je, čak i ako je osmišljen, onda ga je Bog osmislio, ko je verujući čovjek, onda će verovati da je na dobro. Ali svakako mi ne možemo do te apsolutne istine stvari. Mi ono, kažem, mi ne vidimo, mi u stvari registrujemo šta naše oko vidi, šta naše uvo čuje. Dakle, mi ne idemo iza toga. I naravno da je u virtualnom svetu, to jeste neka predstava koja je za nas uverljiva. Ono što mu nedostaje, ja ne mogu sad da odredim, ja recimo ne volim da radim Skype-ove. Ima dosta ljudi tako, u inostranstvu koji nisu blizu, pa silom prilika radim, ali meni fali određen broj informacija. Ja ne znam kako da ih nazovem. Evo, stalno lupam glavu kako da nazovem ja taj spektar informacija. Jer ja vidim osobu, sad ja čujem osobu, ja vidim njene grimase, ali meni nešto fali. Pa znaš šta ti fali? Fali nam par godina koje nas odvajaju od augmentativne realnosti u kojoj ćeš ti, kada staviš one cvikere, ili me razumeš, i kada 3D, i da je osetiš, i da je čuješ, i miris, i taktilno, i sve. Znači, kad sva čula budu tu prisutna, fale ti ostala čula zapravo. Vrlo verovatno. Da. To sam jer prvo pomislio. Onda ćeš biti, u stvari, u interakciji s tom osobom. E sad pitanje, šta je sa dušom? Da li ona može da uđe u virtualnu realnost? Pa nisam siguran. Da. Nisam siguran zato što mislim da se ljudska priroda jako sporo menja. Ono što se menja, menjaju se tehnike na koji načini, koji su načini kako mi zadovoljavamo naše potrebe u ovom svetu. Menjamo, kako bi rekao, pa bukvalno metodologiju, razvijamo svašta da bismo moda lakše. Moda i tehnika, da. Jeste, da ne komplikujem, ali naša priroda se jako sporo menja. Vi samo kad vidite čime su se bavili neki ljudi, kojim pitanjima pre 2000 godina, vidite da su i danas ona vrlo živa. Vrlo živa. To su neka pitanja tako opšta, tako životna. Ajde sad da ne banalizujem, ali eto pitanje, kažem, šta je dobro, šta je dobro činiti, šta je loše činiti u životu, na primjer. Mučili su se sa sličnim stvarima, šta je istinito, šta nije. Hoću da kažem, naša priroda, drugo naše emotivne reakcije, pa to se ništa nije bitno promenilo. Možda su one dobile malo na nekom fine tuningu, neke nove, da kažemo, reakcije ili su se usložnile. Sad imamo više kompleksa emocija. Ne kompleksnih emocija, nego kompleksa emocija, gde retko kad vi imate čistu emociju. Nekad je svet bio jednostavniji, emocije su bile čistije, ali nikad do kraja. A sad je to dodatno složenije, jer su svi faktori oko nas komplikovaniji. Ali svakako hoću da kažem, ne verujem da naša duša može u tome da pliva. Sad si rekla, meni isto palo na pamet, to su ta čula, miris, naravno, da vidim celu osobu, da dobijem 3D, ali ima tu nešto više. Ja ne znam da li je to energija srca koju ja osjećam kad meni neko uđe i sedne mi tamo na fotelju, da ja njega doživim u celini, na kraju da delimo isti prostor, da dišemo isti vazduh. Nešto tu ima što nama fali i ne znam da li će ikad moći da se nadomesti. Mi naravno imamo 7, ali ono uvek nekako kažemo 5, jel čula, pa onda to 6. čulo, naravno ja ne bih banalizovala i svodila na nervus vagus, ali činjenica je da ta mudrost tela je fascinantna. Da. I to, jer godinama, mi znamo, ali tako pričali smo o stresu, poučili o stresu i tako dalje, pa pominjali onog Sejlija, pa ne znam, uvek on. Znaš li ti koliko sam godina, onako, onaj slajd stoji pored mene, kažem, i onda on napisao knjigu Mudrost tela, i to je tako meni prolazilo kroz glavu, i onda shvatim, mudrost tela, pa
kakva fantastična, realno, verujem, i godinama sam ja ponavljala tu rečenicu da bi shvatila koliko je ona ingeniozna. Da, i da, to je to. Da, da. Jer ipak ne, fali nam to šesto čulo u stvari u tom virtualnom prostoru. Jedino ako uspiju njega da isimuliraju, e onda respekt. Da, ne znam. Respekt, ne da. Znam. Ja sam skeptična. Ne verujem, da. I ja sam skeptična jer to je onaj nemerljiv, subjektivni deo nas. Za sada makar Faktor ne. Faktor X. Faktor X, tako je, apsolutno, da. Ali ono što mi se jako dopalo, to je upravo ono što si rekao negde na samom početku, a to je da je osnovni jezik koji mi treba da naučimo u stvari jezik emocija. Tako je. Bez daljnjeg. Jezik emocija, pa onda sve drugo. Nažalost, sve je obrnuto.